Evo da vam kažem, sad je bio ovdje otišao i izašao je. Treba mi on lično, ništa drugo. On lično vam treba. Može neko drugi? Ne može. Evo, ostavite da li da pokušam da vidim da li u kancelariji, da nije slučajno u kancelariji otišao. Dajte, onda. Ja razmišljam, a ti ćeš sad možda me otraš u pičku matru, to mene ne interesuje uopšte. Ajde. Imam jedan predlog. Ajde. Da žive ljude koji još nisu popaljeni, pobijeni. Ja. Sa tim svojima saradnicima. Ja. I one opštine što si govorio. Ja. Proglasi bre, proglasite neku autonomiju i izjavite da želite da živite u Jugoslaviji. A onda tražite izvesno... Neću, ba, ne dolazi u obzir to, braće. A onda tražite izvesno autonomiju. Ba, ne dolazi u obzir, ba. Braće, ne dolazi u obzir, što je u obzir, koju Jugoslaviju? Ma ne dolazi u obzir, ba. Jebi ga, onda je rat. Neka je rat. Dobro. Neka je rat, braće, jebi ga, neka je rat. Ja nemam druge države osim Bosne i Hercegovine. I boli me više kurac, ko će me zajebavati. I ja se s tobom apsolutno slažem, mi to tako i razgovaramo. Ali me interesuje iz Banovića ljudi, gdje su oni u pičku materno? Koji Banović? Pa razumiješ me o čemu govorim? Mm-hmm. O tebi jebi ga, ko čovjeku koji je rođen u Bosni i Hercegovini, šta ti ima sada sa Srbijom i Crnom Gorom? Nosi u pizdu materinu. Slušaj, ja. Recimo samo da realnije shvaćam. Pa ništa, nema tu realnije shvaćanja. No. Jebi ga, pusat ćeš na mene, braće. Hoće se oslušat. Jebi ga. Šta sam u sve stvari? Bože. Bez ono... Pa moram u pičku, ne mogu. Dobio sam informaciju da mi je Dubaji stavio 4S u kasarnu, pička mu materna! Slušaj, ne znam za to. Pa jebi ga, kod nas niko ne zna dok se ne dođe od ozgo od komande, a ja sve pred očima gledam jebi ga. Pizda mu materna njegova. Slušaj. Jebi ga, hajď. Gledam odnos snaga. Ma nekaj kakav je. Pa nemoj tako. Pa nek nas pobiju, bolan! Pa nemoj, to je izet. Pa jebaj mu mater, pazi nešto, biće u Italiji zapisano da je srpski narod genocidan narod, jebi ga. Slušaj. A Bosanci to nisu, bosanski Srbi to nisu. Slušaj me. Ja. Traži čoveče autonomiju. Ne. I daje saglasnost da će živiti u novoj Jugoslaviji, ali traži autonomiju. Ne, dolazi u obzir, pačer. Jebi ga, stari. Zdravo! Onda smo ga se jebali svi. Ništa, vi ne možete pucat danas, ali onima prepustite, mi ćemo rukama. Nema problema, ja neću ovdje. Nemoj avionima, jebi ga. Ali nemoj niko ni moje ljude da dira. Neće tvoje ljude do 18. neće, ja ću dogovoriti da niko tvoje ljude ne dira, jer ste vi piloti ipak kulturni ljudi. Jebo ti njima mater, ne dolazi ovdje, kakva Jugoslavija ga? Ma kakva Jugoslavija, Srbosplavija, pa ne dolazi ovdje. Ja svoje dostojanstvo ne prodajem, jebi ga, nek me kolje. Slušaj. Eto. Aj. Ja sam razmišljao o istom tom mom ocu koji ostaje moje majce. Znam. Bićeš im na sramotu i na ljepotu. Moju Prema rodbinu. Prema tome ti procijeni. Moju rodbinu. Procijeni. Procijenio sam. Eto. Zato sam ti ovo i rekao što sam ti rekao. Dobro, stari, hvala ti velika, ali hvala ti prvo koji ne bih primio nikako. Zdravo, hvala. Ovo je jedan apel od mene da ne bude rata. Okej, ništa, dogovorit ću se, zdravo.